Dragi prijatelji, imam nekih samo par ideja da kažem. Lakše mi je ovako da vam saopštim. A to je da je jasno da je današnjem sebičnom i razmaženom čoveku, pogotovo onom koji baš živi na zapadu, veoma teško da prihvati ideju Boga. Zašto? Zato što ta reč Bog implicira, pretpostavlja, da znači da postoji jedan autoritet koji je veći od ovog sveta, koji je kreirao ovaj svet, koji je veći od čoveka, koji je kreirao čoveka, koji je vlasnik, gospodar i stvorenog sveta i čoveka. I razmaženom čoveku je to vrlo teško da prihvati, da postoji tako neko uzvišen. I današnjem čoveku je mnogo lakše da prihvati ideju da je on centar sveta, da su njegove moći božanske, da se sve oko njega vrti i da je Bog više kao jedan duh iz lampe koji služi samo ispunjavanju njegovih sebičnih malih želja. I znate, to mi je strašno smešno jer me podsjeća na psihologiju mačaka. Čula sam da su životinski psiholozi negde zaključili da mačke imaju takav stav, tako osjećaju i doživljavaju svet, da su one centar sveta, a da je čovek, recimo njihov gospodar koji ih hrani, njihov sluga. Međutim, bez obzira koliko mačke to osjećale, mi vrlo dobro znamo da mnogi ljudi ubijaju mačke, da su u nekim kulturama mačke jedu, a i mi po putevima slučajno ubijamo mačke sve dok od njih ne ostane samo jedna čupava krpica. Znači, toliko o mačećem osjećaju i našem verovanju da smo mi centar sveta. Znači, postoji jedna ličnost, ne stari, jedan starac sa bradom, nego nešto neobjašnjivo, nepojmljivo, ali ličnost koja je ujedno i strahovita sila, koja je stvorila ovaj svet, koja nadilazi ovaj svet, koja je prisutna u ovom svetu, koja je stvorila nas. Mi svoj izvor imamo u toj ličnosti i mi toj ličnosti dugujemo poslušnost. I bez obzira koliko nam to delovalo neprirodno, ali poslušnost Bogu daje izuzetnu radost i lakoću življenja i kvalitetan život, kakav drugi načini, sebecentrični načini života ne mogu da daju. I šta ako se desi, recimo, da vi posvetite ceo svoj život življenju za sebe, verovanju da ste vi centar sveta, da se sve vrti oko vas, i onda jednoga dana, pre ili kasnije, a to sigurno dolazi, život vas tako tragično udari da jednostavno više nego jasno realizujete da niste vi to, da niste vi centar sveta, da postoji jedna ličnost koja je centar sveta, jedna ličnost koju dugujemo zahvalnost, kojoj je trebalo da posvetimo svoj život ukoliko smo želili uspeh i sreću. I kako to sada, nakon toliko generacija naših predaka, koji su čvrsto verovali da život treba posvetiti višem autoritetu, Bogu, koji su toliko stvari podigli u ime tog autoriteta, kako to da nakon toliko generacija monaha i monahinja, stotina hiljada monaha i monahinja, koji su posvetili svoj život Božjem autoritetu, odjedan put mi u današnjici smatramo da smo mi centar sveta i da ne treba služiti Bogu. Da je Bog taj duh iz lampe, nije neophodno baš sad toliko da se bavimo njim. Treba biti vrlo oprezan, jer nečista sila od početka vremena želi da nas svrgne u prelest, a to je, po svetim ocima, pogrešno učenje koje je izazvano nečistom silom. Vrlo opasno pogrešno učenje. Ne samo pogrešno, nego vrlo duhovno opasno pogrešno učenje. Koje može da nas svrgne nakon smrti u mesto na koje niko ne želi da ide. I šta ako se desi da mi posvetimo ceo život takvom stavu, da smo mi centar sveta i da se sve vrti oko nas, da je Bog samo duh iz lampe i onda nas život tako drastično udari, a mi više nemamo vremena da išta popravimo, nego nam naša duša ode tamo gde ne treba. Kažem vam opet, stvarno treba biti oprezan. Jer jasno je da mnogi ljudi u stvari ne žele da služe Bogu i to im zvuči drastično iz tog razloga što ne shvataju ko je Bog. Njega smatraju
razmažen čovjek smatra da čim je neko iznad njega, da taj mora da je sadista i taj je u poziciji da ga maltretira i taj je u poziciji da mu zagorča život. Iz nepoznavanja božanskog autoriteta mi onda ne želimo ni da znamo za njega, ne želimo da mu služimo. Mi čak projektujemo pogrešne osobine svojih očeva na Boga. Ja sam snimila jedan video o tome kako projektujemo ružne osobine svojih bioloških očeva na Boga Oca. Ako ga niste čuli, evo, postavit ću vam ovdje u uglu, kada kliknete na ovo latinično slovo i, vidjet ćete taj video. I samo hoću da vam kažem, za kraj, iako izgleda kao neprirodno, služenje Bogu za sebičnog, palog čoveka, razmaženog čoveka. Znači, služenje Bogu, to je besmisleno. Ko voli da služi? Ali služenje Bogu donosi radost, neopisivu radost, neopisivi kvalitet života i lakoću življenja koja je nespoznajna u bilo kom drugom načinu življenja, pogotovo ne u sebecentričnom. Jer kada se u samozaboravu prepuštamo Bogu, služenju njemu, praćenju njegovih zapovesti i njegovih predloga, mi u suštini negdje u dubini služimo sebi iz tog razloga što mi nismo stvorili sebe. Bog nas je stvorio. Mi svoj izvor imamo u Bogu. I pošto Bog jeste naš kreator, On najbolje i zna šta je ono što je najbolje za nas i kakav način života je najbolji za nas. I kada se u načinu života koji je samo predaja Bogu, prepuštamo njemu, onda dolazimo do takvog načina života koji je najsavršeniji, koji je život uspeha, prosperiteta, izuzetne radosti, izuzetne uzvišenosti, kakav je nespoznaja na drugi način. Eto, samo toliko od mene. Čujemo se neki drugi put.